Prvu dozu vakcine protiv koronavirusa u Srbiji primilo je više od 2 miliona građana. Od juče je na Novosadskom sajmu dostupna i vakcinacija bez zakazivanja. A da li su i koju vakcinu primili, pitali smo i naše sugrađane. Jesam. Kojom vakcinom? Ovom kineskom. Ste obe doze primili? Obe. Ste zadovoljni? Da, naravno. Jesam. Kojom vakcinom? Ruskom. Obe doze? Samo jednu. Druga prvoga. Jesam. Kojom vakcinom? Kineska. I jednu i drugu sam primila i zadovoljna sam. I sve u redu. Do sada. Kasnije vidit ćemo. Ne. Čekam na red. Primila na vreme, preporučila i drugome. I odlično. I nek svi malo bolje paze. Prvo na sebe, pa će onda na mene. A ako ne budu pazili, ja ću ih kritikovati. U Srbiji je prvu dozu vakcine primilo više od 2 miliona građana, a drugu gotovo 800 hiljada. Podsjetimo da su u Srbiji trenutno dostupne 4 vakcine. Ruska Sputnik V, kineska Sinopharm, Pfizer i vakcina kompanije AstraZeneca. Srbija je i dalje među prvim zemljama u Evropi i svetu kada je u pitanju procenat vakcinisanih građana na 100 hiljada. Međutim, epidemiološka situacija u našoj zemlji je pogoršana poslednjih nedelja, tako da su od danas na snazi nove pooštrene mere koje će važiti do ponedeljka.